Dečaci Pavlove ulice, Ferenc Molnar. Radit ćemo danas još jednu od lektira koje obrađuju družine dečaka. Do sada smo radili Hajduke Branislava Nušića, čitali smo ih u 5. razredu, Orlove rano lete Branka Ćopića i ovo je još jedna od knjiga koje predstavlja avanturističke romane gdje su opisani zgode i nezgode dece. U ovom slučaju su u pitanju samo dečaci. Sad, pošto sam već pomenula ove prethodne knjige, hoću da vas na nešto podsjetim. Sećate li se gde su se sastajali dečaci u Hajducima? Bilo je to kod Hrastovog stabla, a u Orlovima rano lete u Prokinom gaju. Ova deca su imala sreću da žive u takvim sredinama gde su postojala velika prostranstva, šume, gde su oni mogli da se nalaze, dok dečaci Pavlove ulice, kao što vam i sam naziv govori o dečacima koji su živeli u Pešti, u jednom gradu koji se danas zove Budimpešta i nalazi se u Mađarskoj, koji nisu imali tako neke poljane na kojima bi mogli da se igraju. Interesantno je to gradilište koje je opisano u romanu. Pošto je to roman koji imate da čitate za lektiru, obratite pažnju na mesta gde su se oni sastajali i kako je teklo to njihovo druženje. A sad nešto da vam kažem o piscu. Pisac je Ferenc Molnar, koji je najviše ostao poznat upravo po ovom romanu i koji je u njemu opisao svoje detinjstvo, jer je i on detinjstvo svoje proveo na ulicama, igrajući se u stvari na tako nekim slobodnim prostorima koji su oni mogli u gradu da pronađu. A zašto roman nosi naziv Dečaci Pavlove ulice? Zato što su glavni junaci i zapravo čine ovu grupu dečaka koji su iz Pavlove ulice. Ko su ti dečaci? Imamo glavnog Janoša Boku, koji je bio njihov predvodnik, predsednik, jedan dečak koji se odlikovao kao hrabar, odvažan, plemenit, dobar drug. Vidjet ćete koliko je on pravedan dok budete čitali roman. Ima jedan deo koji govori o njemu, između ostalog gde i opisuje kako je on izgledao. Otprilike ovako, imao je 14 godina i na licu mu je bilo mnogo tragova muževnosti, ali čim bi otvorio usta, on bi dobio još nekoliko godina. Glas mu je bio dubok, blag i ozbiljan. Retko je govorio gluposti, u manje svađe nije se mešao. On je jedan izuzetno pošten i dobar dečak koji pomaže Nemečaku, vidjet ćete po meni, jednom od glavnih junaka, u stvari možda i najvažnijem junaku u ovom romanu. Dalje tu je Gereb koji je prikazan kao izdajica, koji ovog Janoša Boku vidi kao svog rivala, koji je ljubomoran na njega, zato što dečaci Pavlove ulice većinom glasova izglasavaju Janoša Boku za njihovog vođu. Ovaj Gereb se pokazuje kao izdajica i vidjet ćete kako pisac objašnjava te odnose među dečacima i kako ističe one pozitivne osobine među njima i one negativne, a jedna od njih jeste i izdajstvo. Jer izdajicu neće voleti ni jedna ni druga grupa dečaka. I sad već pomenuti mali Ernest Nemečak, koji je, mogli bismo da kažemo, glavni junak ove priče, jedan dečak koji je jedini bio redov. Šta to znači? Interesantno je kad se dečaci dele u svojoj grupi ko će imati koja zaduženja. Pošto svi vole da nekome naređuju, svi su nekakvi komandanti, adjutanti, a jedino je mali slabašni Nemečak redov, što znači da svi njemu naređuju. On će kasnije doterati do titule kapetana, ali kako će se razboleti, njemu ta titula neće ništa značiti. Nemečak je izuzetno hrabar dečak koji uspeva da uđe na tuđu teritoriju, otme zastavu, nažalost zbog toga biva okupan. On će se 3 puta okupati u hladnoj vodi, što će izazvati nazeb i zapaljenje pluća, od koga će nažalost na kraju romana i umreti. Nasuprot dečaka Pavlove ulice imamo dečake crvenih košulja, koji su se zvali tako jer su nosili kao obeleže svoje crvene košulje. Njihov predvodnik je Feri Jač
On je rival Boki, a mogli bismo da kažemo da su jedan i drugi dečak izuzetno hrabri i časni, bez obzira što su međusobno rivali, i vidjet ćemo koliko će Feri jači imati razumevanja za malog Nemečeka koji će mu se usprotiviti, koji će ući na njegovu teritoriju, oduzeti mu zastavu, jer u jednom trenutku će ga on pozvati da priđe njima. Tu su i braća Pastor koji izuzetno negativni likovi koji su i oteli klikere malom Nemečeku, jer roman i počinje tako što su ovi, tako kažem, ozlogašeni dečaci veoma grubo, na jedan nekorektan način oduzeli klikere malom Nemečeku. Eto, to su otprilike likovi. Vi ćete naravno dok čitate delo, kao što sam već rekla, uvek pribeležiti, pronaći deo koji vam se dopada, napisati, citirati, da biste mogli kad na času govorite da se time i poslužite. Roman se sastoji od 10 poglavlja, koje opet vi možete čitajući da podelite na delove koji predstavljaju uvod, pa onda deo koji predstavlja zaplet, kulminaciju, to je vrhunac radnje, ili peripetiju, kada radnja ide tokom koji mi nismo očekivali, ili na kraju rasplet dela. Roman počinje delom kada dva dečaka, dva pastora oduzimaju klikere malom Nemečeku u muzeju, a interesantno je da dečaci kada se dogovaraju o nekim pravilima koje će da poštuju tokom tih njihovih ratovanja, dogovaraju se da nikada jači ne polazi na slabijeg, da nikada dvojica ne idu na jednoga, međutim dolazi i do rušenja tih pravila, kao što su dva pastora napala malog Nemečeka. I evo tog dela, kaže, treba znati šta je to reč Einstein. Einstein je jedna nemačka reč, to je naročita reč peštanske dece. Kada je neki jači dečko vidi slabijeg od sebe, gde se igra klikera ili rošića, pa hoće od njega da uzme igračku, onda samo kaže Einstein. Ta ružna nemačka reč znači da je jaki dečko proglasi klikere za ratni plen, a ko se usudi da se usprotivi protiv njega će upotrebiti silu. Einstein je dakle bilo i objava rata. I upravo zbog toga što su ovi dečaci oduzeli klikere Nemečeku i dolazi do objave rata između ove dve grupe dečaka. Ja ću vam pročitati samo još jedan deo, da ne bih sve prepričavala. Deo kada se Nemeček nalazi u botaničkoj bašti, u delu gde se nalaze dečaci crvenih košulja, kada im on otima zastavu i kada su ga oni uhvatili i tada su ga za kaznu okupali u vodi, zbog čega i oni nazebao. I sad ćete vidjeti šta on njima kaže. Kaže, ja ne marim što ste me vi zagnjurili u vodu. Ne bojim se i ja ni jednoga od vas. Ako dođete k nama u Pavlovu ulicu da nam oduzmete našu zemlju, bit ćemo mi tamo. Pokazat ću vam da ćemo tamo gdje će nas biti 10 razgovarati s vama drugčije nego što ja sada ovde govorim. Lako je sa mnom. Ko je jači, taj pobeđuje. 2 pastora su ukrali moje klikere u muzejskoj bašti zato jer su bili jači, a sada su me bacili u vodu jer ste vi jači. Lako je 10 protiv jednog, ali ja ne marim. Mene možete i istući ako vam se to sviđa. Eto, to je jedan deo gde se vidi da Nemeček, iako je mali, slabašan pojedinac, iako se usprotivio mnogo većem i jačem neprijatelju, on zadržava neko svoje ja, neke svoje pozicije i ne želi da im priđe i strpeće sve što će mu oni naneti. Vidjet ćete čitajući ovo delo kako ono nosi mnogobrojne poruke, kako nas uči da dečaci treba da budu prijatelji jedni drugima, da svoje sukobe ne razrešavaju tučom, jer ovdje će doći do fizičkog obračuna između grupe dečaka, da ne sme da slabi bude maltretiran od strane jačega, da uvek bude to, ukoliko i dođe do nekog sukoba, oni budu raspoređeni podjednako snage. Da, isto tako, ovaj roman govori o tome kako nekada igre između dečaka mogu da odu predaleko, kao što je i ovde bio slučaj, znači da se završe tragično.
da deca ne bi trebalo da se dele, da se ne dele po tome kako izgledaju, ko je fizički jači. Ujedno govori o tome da boj ne bije svetlo oružje, već boj bije srce u junaka, jer ćemo vidjeti čitajući ovaj roman kako je mali Nemečak, iako je bio bolestan i u groznici, pošao da odbrani svoje prijatelje. Znači da se ljudi ne mere po tome kako izgledaju, nego kakvo im je srce. Pokušajte da izdvojite, znači, ili jedan lik iz ovog romana i da ga analizirate ili da izdvojite neko poglavlje koje vam se najviše dopalo.